Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks. I pozdrav svima ljudi, ovdje je vaš brat Sandro. I dobrodošli na klip ljudi danas. Napravio sam parodiju reakcija glavića na distrek od bake Praseta. Tako da anđeli nađeni pratioci, molim vas nemojte se ljud, znači ma šta nemojte se ljud, boli me kita zapravo. Neće meni prijatelji niko govor šta će ja rad. Ovaj video obavezno pošaljite bak pa da napravim možda neku reakciju ovo ono. Tako da uživajte u nastavu klipa. To što ćeš da izbaciš dis, izbaci. Ja, prošli put sam bio onako malo blag. Mamu ti jebem. Da li znaš da dosta stvari sam prošao da bih došao tu gde sam? Stajali na crtu, a ja sa visine gledam. Il si s nama, il ti kurva mama. Gazimo ljude koji misle da prljav keše snaga. Kada prodaš sve za nešto malo para, okreneš leđa, šta ti ostaje tada? Kriminalne radnje zbog kojih se sada beži, jer si mislio da si pametan život, četi ljudi teži. A jebat ću ti Bogdane sve po spisku i shvati kako god hoćeš. Sada smo tu, sada smo tu, sada smo tu. Da li si lud, da li si lud? Uzalud trud, gori YouTube, gori YouTube. Mnogo si glup, sada smo tu, sada smo tu. Nemaš ti kud, otkad si pobjego ti se trudiš da budeš na vrhu, ali padaš. Seljačina otišla u Paris pa se nada da je sada ozbiljna glava. Aplauz, lepo smišljeno, super. Sa sobom je poveo stoku, ne bili ih odveo dalje od krize, ali sada hrani krave koje prave pare pa jedu u Parizu parizer. Odvratne prizore to kad te gledaš kako neko kao robovlasnik živi. Rešio dadve životinje kao na Animal Planetu, za YouTube snimi, ajde se smiri. Misliš da će čerke da budu zvezde ko Elvis Presley? Ha, ne bi baš rekao zato što je svaka deblja nego prošao Grizzly. Slušaj lepo moje reči, jebat ću ti sve po spisku. Na Instagramu pališ live, plaćeš da ti daju like, da si pička svako sad zna, možeš samo sad da daš blaj. Bogdan, on je pičketa. Sada idi tamo, ali stani prema što te ja nagazim, ajde si ti manja. Odbrojani su ti dani, od ovoga pravi mani da sam dobro javim, mami ja sam od vama kanal zato što sam mnogo javan. Da sam bio na tom mestu nosio bih kondo, ne bih sebi dao da tu uredim 100%, vreme neće da se menja kada idiota nema. Ženi trebalo je 9 meseci da kenja, ajde mi se zvoni prvo reci s meni druže. Da li misliš da neko god ti vide bele fulje, pored svoga reteta samo pričaš u kurcu? Ne bi bilo čudno voliš da primaš u bulju vulu, pričaš od udanju kurca dok pored tebe stoji tvoja čerka. Mamu ti jebem. A i vaspitanje se vidi kad pričaš o Kitty, a ona se svaki put smeška. Ignorišem ljude što pokušavaju da me saleću. Krenuli na glavu najveću, ali na pesnicu naleću. I ko da sam u kavezu jer svi su preosetljivi. Proziva me kučka pa reci mi zašto kada vratim plačetu? To mi nikad neće biti jasno, ali nije kasno da priznaš da si zasro, napadaš mi profil. Super, odlično, odlično. Zašto? Bolje napadni to salo masno, al zapamti samo da se ne igraš sa gazdom. Pa zato ne tripuj se da si čal, sa tobom kao nema šal. Kurčiš se zato što kučkice male si ovde u Parizi štal. Pričate kao da pušite kare i bolje razumem kad pričam i kale, a debilos ode u govna, a vi nesposobne niste ni znali. Znači pederčino, jedna klasična u govnaru, kako hoćeš da te zovem, kurtonu. Od tvog glasa mnogo boli glava, zvučiš kao neka rava ili derb. Viši glas od žene, više muda, ne. Krenu na mene. Deki, praviš te ozbiljne pare, kupuješ se od meda, kola do mopeda. Ali ako si toliko pun, zašto nikada nisi deci platio logopeda? Ali pored toga što plaćaš te brojke, da reci ti meni sad kakav si čovek. Nismo takvi da ti lupamo strajkove, nema potrebe za time. Jer nećeš da pomogneš kad neko te zove, to na ulicama grada viče oe. Aj bre beži, ti ni ne znaš da govoriš. Pogledajte kakvi ste ovdati grobovi, nabeđeni gastarbajterski snobovi. Kupite stvari, na tubu ste gotovi. U svakom spodu ubacujete sve više bulja. Ne znam koja je od vas veća fulja. Svi misle da... Aplauz, lepo smišljeno, super. Priča je prava da super je slava, pa za malo paši mene mole, neki izvole parcela 2A, dropi položiti kanal na groblje. Idete dole, ja radim na maks, pomozi Bože, treba vam spasi jer ovo što ja radim nije za sve. Nikada površno, samo pun gas, samo malo bolje mi se pomeri sa puta, to je bolje nego da hodaš na kolena, da gutaš kada uliđa na biti, vidiš da je mnogo lucam. Niko ne znati to ste naplakalo sutra, kako niste vidjeli da ja kanale gasi, ne može ni tube da vas idiote spasi. Sa mamu ti jebem. Kad metu putom nikada ne mogu ja da mašim, dođi se ne cenite na kućevima našim, ha. Vidi kako trpam redom, vodi konverzaciju bih vodio se kerom. Nema više pratica, ali ga je stero. Nemaš da pričam, ja sam to vidim svedo, sedo. Ceo na ceo, skini mi se, skideš da si teo, to neo. Matrix izbegavam pičke, ali ne mogu tebe da izbegnem, ali da se sada izdignem moram. Super, odlično, odlično. Zaovek za vas sam glasa, flow mi je strašan, noćna mora. Jaka je fora, što je vaš pas, od vas sad čovjek kreće, tako da prepiši u kanal, pakuj se i kreći. Jer sada smo tu, sada smo tu. Sada smo tu, da li si lud, da li si lud? Uzalud trud, gori YouTube,
mnogo si glup, sada smo tu, nemaš ti kud. Voy a la playa, había subido la marea. I to je bilo to, ljudi, što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, obavezno ostavite neki like i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!